On je poslednja kuća u ovoj ulici. Da, nije poslednja, za trenutno poslednja. Ne, ne, trenutno poslednja. Trenutno je poslednja dok se ne proseća. Komšije? Treba da je zadnje na bolnicu. Dobar dan. Ajde. Pa kažemo, 40 godina vamo živimo ispod ovog dalekovoda. Gradsko naselje smo. Sve sam čuo. Imamo na papiru, a ne postoji ni ulica. Živimo u gradu, a evo. Živite u gradu, ali... Piše da je ulica druga. Čekajte, i dođu za sve da naplate. Sve komplet plaćamo. Utrošak. Plaćamo kao u grad. Sad oni tamo, s one strane su selo. Tamo je selo? Tamo je gnjav, vi ste građanje. Grad se, da. Da. Tako je. A plaćamo, oni plaćaju i komunalije, jeftinije, a mi po kvadraturi, kao u gradu. Sve. A, to je interesant. Da, da, mi sve plaćamo. Da, da, mi plaćamo po kvadraturi. Kuća, Đobrarinu. A Gnjilan? Gnjilan plaća po članu nešto. Oni plaćaju drugi. Dobro, ajde vas zapitam. Vi se sa komšijom? Komšije, oni imaju od ozgo. Koju se ulicu komšije vodi? Pod drugu. Ovo je ceo red, je druga. Aha, a on? Ali gore su prva. A komšija je prva? Ovo je druga. Ovo je ceo red, je druga. Pa ne, ali kako druga? Druga ulica. Kako druga kad se ogradio, kad nije sa vama? Pa nije ova ulica. Ulica, mi sad trenutno koristimo Dvogradu, to je kao naša ulica. Da vam donesem plan i ovo što smo platili, to zvole se da pogledam. Ne, ne, ovaj mi je interesantan i ovi tamo. Oni imaju sokak. Oni primaju poštu na ulicu drugu. Da, tako je, tako je. A žive? A voda se? Ulaz imaju? Imaju posebno ulaz. Iz prve ulice. Ulaz. Poseban ulaz. Da, iz prve ulici imaju asfaltirano. Oni imaju 3-4 metra pa, površine. Na to mogu ja da stignem do tamo okolo? Može, može da se vratiš odavde. Izađeš gore na ulicu prvu. Na drum? Prvi sokak. Ne, na prvu mora da izađeš. I prvu desno? Prva desno sokak. Ulica prva? To je ulica prva, ovo je druga. Tamo treća, dole četvrta. To je sve. Ali fino, uredno, svaka vam čast. Pa, trudimo se, sami održavamo. Plaćamo sve. Pa, a kiša kad je, loše vreme kad je? Zara, vi imate tu malo travnjaka tamo, dobro šoder? Kamo da vidim komšije? Problem je... I samo dotle, znate li onu pesmu? Samo dotle, do tog kamena, do tog bedema. Taj plac se zagradio čovek i ne... Dok mu ne plate, valjda on neće da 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 prođe ulicu. A ovi koja su ulica? Oni su deseta, tamo je deseta. Pola, znači je deseta, ovamo su, ovi su u gradu, a ovi su tamo u selo, do pola ulica. Kako li se snalaze ovi poštari i drugi? Za pare se lako snađu. Za pare se snađu. Poštari treba se platiti, oni se snađu. Gospođe, u kojoj ste ulici? Nemam pojma. Mi nemamo ulicu, nemamo ništa. Na papiru stoji, ali... Da, ulicu. Ulica druga, ali kamo ulice, pogledaj u šta žive. Dobar dan. Dobar dan. Sramota. Dobro, imate zelenilo. Da. Šta? Zelenilo? Vazduh, kiseonik. Da, zelenilo, super. Super nam je, da. Super, ne može živimo bolje da bude. Živimo pod ovaj visoki napon. Da, ovo struja nas ubija, znaš kako je to za život? Za zdravlje? Ozbiljno? To ne može, to no, koliko uveče zuje ove žice. Ja ne znam da li neko to vidi ili ne vidi, da li neko čuje. Zbog napona, da. Da, koliko to zuji, mi ne možemo na terasi da sedimo ovde, koliko zuji. Da, je tako? Da, da, zuje, ove žice zuje. A do zdravlja nije dobro. Da, gde su počeli, za zdravlje gde su nije. Samo je početa ona ta bandera da se izmesti taj stub, tubovi svi, mrežu gore da... i da ide gore prema Bele Palanke. Da gore prema Gnjilan, pa tamo trafo da ide. Pitaću. Hvala vam, Bobone, hvala vama. Vi ste... Hvala tebi što si došao. Ja sam Milorad. Znamo se iz nekog ranijeg vremena. Znamo se. Znamo se, naravno. Prošla, da, prošla vremena. Da, da, da. Iz komitet. Da, dobro. Hvala vam, objavit ću ja ovo, pitaću. Pitaću. Da plaćemo džubre kao u grada, niti trutvara, nemamo ništa. Ovo da pomere. Daleko vodi isto i to ubija. Da ih dovedem ovde na kafu. Da ih prozor... Dovedi ih! A? Dovedi može ih! Na kafu? Na kafu, na kafu. Može, da dođe da pogledaju. Ali ovo mi je interesantno. Ovaj gleda na tamo, a on je vaša ulica. Da, da. Svi ovi je tamo što vidite. Okrenu vam leđa, pogledajte. Pa jeste. Ja
Zato što njim dali tamo neki sokaki, oni imaju... Su, da, njima i asfaltiram tamo taj sokak. Asfaltirali, ako od nas nemamo ništa ovdje. Piroćanci, idemo u Gnjilan. Doviđenja. Doviđenja.